lišeni su. Pa svako ko se prijavi, ko je voljan da dođe na planinu, ako to nije posao koji je vezan za grad, ko je voljan, jel te, ko zna šta ga čeka, rad sa životinjama nije ni malo lako, odgovoren je jako, to je živa stoka, jel tako, tako da izvolite prijaviti se.